Dobro veče, Valtre, kako si mi? Dobro veče, Satoši, dobro, šta se radi, šta se dešava u Bitcoin svetu? Slušaj, hoću te pitam nešto, ali ozbiljno. Reci. Koliko će vrediti Bitcoin 2025. Puno. Ne, ozbiljno, ja mislim da ako nastavi ovim intenzitetom, vredeće dosta. Ali mislim da će ti bolje to da nam kažeš, a? Da, mislim neću ja, nego nekoliko naših dobrih prijatelja sa društvenih mreža, kojih lično naravno ne znam, ali to kažem, dobrih prijatelja, kao što je to je trader Peter Brent, poznat u ceni, odnosno između traderima. On je sad, juče sam čini mi se to video, danas, okačio ovaj post na TradingView, gde on vidi dalji razvoj Bitcoina i ako gledamo ovaj sad špic ovde, on bi bio oko skoro 400.000 početkom 2022. To je neka procena, mada vidimo da špic uvek se malo ranije desi na liniji, ali dobro, ajde kažemo oko 280.000 je ovde neka realistična cena do kraja ove godine. Po njemu. I sad, matematika ne laže, da. I sad imam nekoliko još sličnih kolega koji će da pitamo šta oni misle i na kraju možda šta mi mislimo o svemu tome. Rol Pal, on je isto poznat, ima Real Vision se zove, jeste realvision.com, ima vod diskusije sa hedge fundovima, sa bankarima itd. I on bi rekao, ko zna, ovaj ciklus bi mogao da bude ekstraordinaran i mogao bi čak da nas dovede na 1.200.000, ako gledamo kako se razvijalo ranije Bitcoin i kako bi mogao da se razvija u budućnosti. Znači, neki srednji target bi bio 138.000 do kraja godine, kao drugi veći je 413 i maksimum 1.2 miliona. Do kraja godine. To je čini mi se već prilično optimistično. Slažem se. Jeste, a malo mnogo. Dobro, sad čini mi se ovaj plan B, on je anoniman, ali može pogledati na Twitteru, ovaj poprilično poznat u Bitcoin sceni. Ima dosta intervjua sa njim, naravno uvek bez kamere, ali može se slušati što čovek kaže. Živi inače u Holandiji i jel, bavi se ovim financijskom svetom i on je taj stock to flow model nije izmislio, ali preneo na Bitcoin. Pa jednostavno Bitcoin je postao već valuta kojom se trguje, to vidim u prošlosti i može slobodno da se primeni bilo koji način trgovanja ili analize, a stock to flow je inače zvanični za bilo koje berze. Tako da, jednostavno samo je prilagodio Bitcoinu i može da na neki način predvidi koja će mu biti vrednost. Da, mislim ovo je čista matematika. Ovde vidimo sa jedne strane cenu, pa vidimo koliko je stock to flow, znači koliko je Bitcoin obrtaju i kako je cena tog dana itd. I sa tim bi videli, znači 100.000 bi trebao da vredi do, ne znam šta je ovo, avgust, septembar, tako nešto, ali obično i pretera tu plavu liniju, tako da je po ovom modelu minimum 100.000. Izvini, ali mislim da je ovaj realističniji, ovaj stock to flow graf. Plus, ako gledamo malo dalje, na kraju grafa preko milion od 2025. Znači, sredinom 2025. bi trebao bude preko milion. Ja bih samo napomenuo jedno. Da, ja bih samo napomenuo jednu stvar. Ono što svi možemo na neki način, kroz ove grafikone koje gledamo, da zaključimo, to je da Bitcoin ima na neki način, kako bih rekao, redovan periodični rast. Znači, na svakih 2 do 3 godine Bitcoin raste. I to raste, znači, eksponencijalno. Šta to znači? Znači da posle sad ovog rasta imat ćemo neki status mirovanja i za one koji hoće da ulažu ili da na neki način probaju da zarade neki Bitcoin ili da razmišljaju o tome, možda sad jeste dobar trenutak,
a možda će im biti dobar trenutak kada on bude u nekom statusu mirovanja narednih godinu dve i da već planiraju za naredni period ulaganja. Jer definitivno ovo pokazuje da Bitcoin stalno raste i to periodično. Imate ovdje na izvor ovaj link i od njegovog Twittera, kao što ovaj Digitalk.net, gdje je taj stock to flow model čak i interaktivan i uvek na najnovijem stanju. Plan B je radio isto jedan još dodatni model, pošto matematički valjda to ima smisla da se izbaci vrijeme i tačna cena u kom trenutku, nego da se jednostavno gleda taj asset model, znači asset bi bio u ovom slučaju zlato, dijamanti i srebro, što ovdje vidimo i ovim kuglicama, ovo srebrno je naravno srebro, ovo belo je dijamanta, žuto zlato, znači mi smo prešli status, odnosno vrednost srebra celokupnom tržištu, to su, nemam pojma, 500 milijardi, a trenutno je Bitcoin oko 650 milijardi. I ako bismo stigli u jednom trenutku zlato, onda bi to bilo 10 biliona dolara vrijednosti, odnosno kapitalizacija tržišta Bitcoina. A šta to znači u brojevima, koliko će biti špic od 2020. do 2024. su 288.000 dolara. To je samo druga varijanta od istog lika. Ukoliko vas takve grafike zanimaju, on je to, znači, pa on je tu uporedio u stvari vrednost Bitcoina sa vrednošću robe kojom se najviše trguje na berzi. I vidimo jednostavno da Bitcoin polako, znači prešao je srebro i polako ide stopno da stigne i da pređe i dijamant i zlato i da se na neki način pozicionirao kao već stabilna roba za trgovanje. Po vremenskom modelu mislim da bi zlato trebao da postigne tek 2025. do 2029. Znači to je otprilike taj neki vremenski period kad bi to trebalo da biti iz teorije moguće. Dobro, idemo dalje, sad vidimo kombinaciju isto od plan B-a, stock to flow i stock to flow asset model. Što moram malo da objasnim ovdje ove linije, jer ova svetla plava linija je prvi razvoj cene Bitcoina posle prvog halvinga. To možda nisam ni pričao, ali halving je svake 4 godine se halbira, znači halving je halbira koliko kroz mining ulazi Bitcoin na tržište. Znači u početku bilo u opticaj. U prvih 4 godine bilo 50 Bitcoina svakih 10 minuta. Od 2000, sa šta je to sad bilo, 13.25 i posle 2000, sa šta smo sad, 17 je to bilo, jel? Nije, tako, 16 čini mi se. 2016 je bio sljedeći halving, pa to se na 25, pa posle opet se halbirao na 12.5 od 2020. Znači prošle godine. I sad ova crvena linija pokazuje ovaj zadnji halving, znači 2020. godine, tu krećemo. I posle broj svaki mjesec posle tog trenutka halvinga. I sad smo tu oko tih 30-40 hiljada dolara cene i ako se linije dalje razvijaju tako kako stoje, onda bi trebao između aprila i septembra da bude najmanje 100.000 dolara vrijednosti. Oprilike tako, ne znam koliko to jasno, Valter, šta kako se tebi čini? Pa sasvim je jasno, jednostavno on ima neki eksponencijalni rast posle svakog halvinga, to jest preseka, i on je sad u ovom trenutku u tom rastu i koliko ja vidim, plan B
predviđa, kao što je već na Twitteru objavio, da će biti negde oko 100.000 negde između aprila i septembra, ali to znači do kraja godine da bi trebao i da poraste. Mada i to ne mora da znači, može da se desi da on ima svoj neki rast ranije, a posle da se zadrži da opet da ima neku vrednost, možda malo ispod 100.000, ali definitivno ne ispod 50.000, koliko ja to vidim negde. Mm-hmm. Dobro, idemo dalje. Sad moja neka procena, ovo naravno nije mnogo ozbiljna, ali dobro, ako sad uzmemo pravu liniju i dovučemo sve do 2029. mi bismo teoretski stigli na preko 30 miliona dolara krajem ove decenije. Ja hoću nešto da kažem ti, ja smo malo između pravljenja ovih slajdova komentarisali o tome kako će Bitcoin stvarno da definiše vrednost u budućnosti. I ti si naveo jednu vrlo interesantnu stvar, to je da će možda svi da usvoje Bitcoin kao što smo već pričali, da će da usvoje Bitcoin kao neki protokol vrednosti, u stvari kao neki novčanu neku vrednost, i da jednostavno da ćemo možda u nekoj skorijoj budućnosti, pričamo 10-20 godina, da izgubimo stvarno pojam vrednosti dolara i da mi uopšte nećemo moći da računamo vrednost Bitcoina kao što je računamo sada, jer jednostavno Bitcoin će biti samostalan, bit će originalan i nećemo moći da ga poredimo ni sa kojom valutom u prošlosti. Da, možda jedino mi, pošto smo mi dovoljno stari, ali moje deca, na primjer, ne bi više. Ko još razmišlja u dolaru, to je bilo ranije dok sam ti bio mlad, šta to ima sa mnom, jel? Pa nećemo ni da znamo koja je prava vrednost. Mislim, moći ćemo možda po nekretninama i po kupovini. Mm. Kao što je bila pizza u početku za bitcoine, pa sad i tako dalje. Ali generalno, da. Dok. Znači, kada budemo sve to shvatili, razumećemo, da. Da, odmah nam svane kad vidimo kakva situacija, kad jednog trenutka razumeš zašto Bitcoin stoji, odmah ti se promeni pogled na ceo svet. Pa progutaćeš tu crvenu pilulu, koju bolje možda plavu, ali generalno nije loše. Crvena će biti upravo ta pilula koju ćemo da popijemo. Dobro, Valter, i šta je mnogo bitno, naravno, zapratite nas, stavite jedan like, budite sledeći put sa nama, to nam je mnogo bitno. I da, šta vam kažem, želim vam lep dan, lepo veče. Veliki pozdrav za sve. Pozdrav.